posle dve godine vi odjednom izađe herpes na ruci. Šta je ovo? A ne sećaš se šta si pre dve godine razmislio i kako si pogrešno poslao tamo energiju i kako ti se ona pogrešno vrate. To kao nema veze, to se zaboravlja. Ma ništa se u kosmosu ne zaboravlja. Sve se apsolutno pamti i sve ima apsolutnu posledicu i sve je totalno važno. To moramo da smo svesni tih stvari. Profesor, šta da kažem, svaka čast, uživao sam od samog početka, kao i u svakom Čast intervju. i vama, Boga mi, na strpljenju. Ko će da sluša starog glupog profesora koji fantazira, a sutra će da ga bace u neku jamu tamo, neće, kaže, nego ću da se spalim ko Einstein. Znate šta, to zašto? Pa zato što kaže preko vatre duša se brže oslobađa. Ono kad je telesno ima 40 dana, ono, vatra to reši odmah u sekundu. To ne treba procedura. Einstein je tražio, to ljudi ne znaju. Tako da ja o njemu imam dvojno mišljenje o teorijama i to mislim da on umetnička priroda koja se bavila matematikom, dobro se oženio jednom talentovanom matematičarkom, prevario i sebe i ceo svet. I te teorije nisu apsolutno ni za šta. Mislim, za razliku od Tesle koji je išao pravom linijom pravih otkrića, to je ništa. Međutim, gledano ovako, da kažem, politički i gledano po nekom ličnom stavu u kasnim godinama, moram da mu nešto priznam. Prvo, odbio je da bude predsednik Izraela. To nije naivna stvar. Odbiti to Jevrejima 48. tada, pa gde čoveče to bacaju anateme, bacaju to nije lako. Oni hasidi, to sam pričao više puta, ali vredi ponoviti. Oni, pošto Einstein ima malu kućicu u Princetonu i sad ima od ove baštenskih vrata ograde, ima jedno 30 metara. Oni kleknu pa na kolenima idu da ga mole da bude predsednik. On je rekao ne, ne, ja sam, kaže, ostajem, kaže, naučnik. Tako ostaje pri toj zabludi da je naučnik, ali nije išao u dublju zabludu da bude predsednik Izraela. Na kraju života on je tražio da bude spaljen i da njegov pepeo bude razvejan, da mu nema groba. Einstein nema groba. I pored sve te slave i svega toga što ima, to je ovako, mora da mu se to upiše u plus. Da. Profesor, nećemo mi vas dati da vas spaljuju, tako da ništa ne brinite. Boga mi, zaista sa Rerih se isto spalio, ma mnogi, znaš šta, mislim, ne, dobro, u redu hinduisti, to je deo religije, nego ovi drugi zapadni, znaš, pogotovo pravoslavni, Rerih je pravoslavni, i od crkve neke živopisao, on je freskopisac, međutim, rekao je da bude spaljen, a kažem vam razlog, što se skraćuje to, nema 40 dana, nego dok izgoriš, odmah je to rastavljeno. E sad, druga stvar, posle u ovom, kad već duša ode, onda mora da ide direktno u jasno svetlo, što tako svetlo, znači da se razindividualizuje, a to spaljivanje takođe pomaže. Kad se spališ, lakše ideš u jasno svetlo, nego kad gledaš sebe 2 dana tamo kako kukaju kod tebe mrtvog, šta se desilo, ako je neka nesreća, stalno se vraćaš tu, gde je, ne znam, voz iskočio iz šina, gde je auto udario nekoga. Razumete, to je strahovi, zato ima mnogo ovih poltergeista, što kažu Nemci, to su zli duhovi koji žive u etru, koji se nisu oslobodili ni do astrala, nego žive jadni u etru i tu se stalno vraćaju, a to je najniži nivo do materijala. I onda dođu negde, odjednom padne neka čaša, neko oseti kao da duva vetar, Pioke se i otvaraju, zatvaraju, pa da, ormari i se zatvara. pomeraju, mislim, stvari, ono. Eto to. Da. Tako da spaljivanje je ovako jedno, da kažem, jedan način da se ubrza sve to. Nije loše. Profesore, hvala puno na vašem vremenu i na Hvala vama, dobri podacima moj i na prijatelj. hrabrosti da potpuno otvoreno pričate o svemu. Šta ću? Pa zamisli, filozof od 70 godina koji nešto kalkuliše i laže. Pa to je strašno. Ako to nisam prevazišao za sve ovo vreme, ja onda stvarno... Ma ajde, molim. Ne, gledam ove mature ljude koji kao, ovo ne smem da kažem, ovo je dobro da kažem, a ovo će me kao nešto, nisu normalni. To nisu prevazišli, Boga ti, osnovne nivoe neke zrelosti. A šta je zrelost? Zrelost je kad digneš svest iznad materije. To je zrelost. Ništa drugo. Da. Ili ipak nešto kaže, pa ono, pa neka me hapse. Ako hoće da hapse, mislim.
Ja, šta ja, hapse. Znate šta je rekao Šekspir? Ma kaže, pa i njemu su pretili raznim hapšenjima još u 16. veku tamo u Stratfordu na Evonu. On kaže, ma, ako me zatvorite u Orahovu ljusku, bre, bit ću slobodan. Ko da ja živim tu sad u nekoj sobi, može soba ova, soba ona, malo su loši uslovi, ma ja živim, čoveče, u duhu, u glavi koje pesko nače. Svaka čast, profesore. Eto, da se zahvalim publici što su ostali sa nama do ovog momenta. Ako Hvala. Već to niste učinili, zapratite Profa Podcast i Profa Podcast 2. Imate također linkove, ostavit ću u opisu mail profesora Abramovića, tu možete poručiti neko od njegovih fenomenalnih knjiga. Ostavit ću, profesore, kako smo rekli ono na početku, vezano za ovaj film u kome ste glumili. A, joj, Link. Da, čekaj. A ne, to ću vam poslati sad fotografiju, imam u Viber, šaljem fotku. Dobro, dobro. Pa to sam na ovom plaketom da se vidi šta je, kao što se. Dobro. Eto, možete zapratiti YouTube kanal. Je... Čekaj da vidim da li može nešto da se samo vidi. Mislim, evo ga. Da li će to da se vidi nešto? Pa vidi se nešto. Evo, to je ta. Da. To je Mirjana sa nagradom. Mi smo svi tu učestvovali u filmu. Ali dobro, bit će to i u novinom. Ovo je sad od juče. Super. Eto. Glavno da je to. To je u stvari Grand Prix festivala u Velikoj Plani. Koji mnogo, imam dosta filmova je bilo u konkurenciji, međutim Tesla pobedio. Pa šta ćemo? Tako to ide. Što kaže, napred ide čarobnjak Tesla, za njim Srbi, sisaju vesu. Nek se ne ljuti niko, jer znate šta, muzej Tesli nema i dalje elektroinženjera, nema toaleta, ne može kafa da se popije, 150.000 ljudi dolazi čoveče godišnje tu, stoje na stepenicama po kiši da uđu, niko to ne primećuje. Ali najavljujemo stadion, veliki stadion od pola milijarde. I tako, neke ludosti. Zato promenit ćemo sam... i to. Zato sam ovaj stih napravio. Da, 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 da. Promenit ćemo i to. Pa nego šta? Kad će, vlast je od Boga. Bog će nas da dovede na vlast i to će sve biti kako treba. Pa da.